Ukupno dato doza po vrstama vakcine, Vaksigrip je dato 2898 doza i Torvaks flu Torlakova 608 doza i na kraju ova Influvac tetra vakcina koja je stigla skoro 8. decembra 327 doza. Znači oko biće 3700, oko 4000 doza je na okrugu dato. Planirane su daleko veće količine na nivou cele Srbije. Mislim, takav je plan bio da se vakciniše bar 6000 na okrugu, ali s obzirom na, opet kažem, na COVID imunizaciju, svakako da je to uticalo malo na niži obuhvat, mada smo mi dobro uradili skoro kao prošle godine. Mi smo prošle godine vakcinisali 5126 lica, a sada smo oko 4000. Mislim, ima vremena i u decembru i januaru davaće se vakcina protiv gripa, tako da mogu da se javljaju ljudi na vakcinalni punkt, znaju već gde je poseban vakcinalni punkt na zatvorenom bazenu.